susretu. Sada ću da najavim šta nas čeka sledeći put, ako neko želi da dobije program, imate ovde na stolu, da uzmete. Sledeći put ćemo otvoriti izložbu o stripu, fantastičkom stripu koji će prirediti Zoran Stefanović. Ta izložba će biti ovde. Ja ću sledeći put govoriti o ruskom piscu koji je u 30. godinama napisao jedan roman Skok u prazninu i Skok nije ušta, ovaj bi mogao da se prevede. A gosti će biti Adrian Sarajlija sa Zoranom Stefanovićem kao sagovornikom. Ja ću danas vam govoriti o jednom ukrajinskom piscu, ali pošto je za vas to malo poznata književnost, posebno u onim početcima, možda i znate za neke od ukrajinskih pisaca koji danas pišu, ali napravit ću vam jednu takvu sliku o tome kako je ta fantastika počela i kako se razvijala. Naravno, u 19. veku su ti sami koreni, to je bila neka vrsta persiflaže i parodija na predstave pakla, naravno Gogolj sa ukrajinskim motivima, ali napisano na ruskom jeziku, i pisci koji su u tom maniru pisali folklornog romantizma, folklornog realizma, koji su koristili ta narodna verovanja o đavolima, vešticama i drugim bićima, koja doista predstavlja zanimljivu književnost sličnu u velikoj meri i našim piscima koji su pisali takav tip književnosti. Kada je došao 20. vek, naravno velike promene su nastale sa bolševičkom revolucijom koja je dosta pomerila te ideološke okvire i smernice i zbog toga je u sovjetskoj, pa i u sovjetskoj i ukrajinskoj književnosti se pojavio jedan tip nove fantastike, pri čemu ono što je interesantno da pored, znači, te bele emigracije koja je bila ruska, Ukrajinci su imali svoju emigraciju koja je više se orijentisala na Prag, Nemačku, a kasnije se preseljavala sa nacizmom u Ameriku, tako da postoji paralelan tok naučne fantastike ukrajinske koji je vezan uglavnom za Nemačku, delimično Francusku i kasnije Ameriku. Tako da nije začuđenje što je prva istorija ukrajinske fantastike koja obuhvata i sovjetsku i tu nesovjetsku ukrajinsku fantastiku objavljena na engleskom jeziku i to je knjiga koja je sada prevedena na ukrajinski jezik. Kada je reč o ovom periodu rane sovjetske fantastike napisane na ukrajinskom, tu ima nekoliko važnih autora od kojih su neki bili književnici kao što je Juri Smolić koji su pisali o drugim žanrovima, ali bilo je dosta i ljudi koji su bili iz tehničke inteligencije, koji su na neki način bili inženjeri, fizičari ili hemičari, koji, a volili su književnost, pa su onda pisali i takva dela koja su ušla u taj opus fantastike. Ta dela su bila uglavnom zaboravljena do skora i tek je pojavom jednog izdavačkog, velikog izdavačkog projekta Naše 20. Tako se zove ta serija. Objavljeno dve knjige sa po tri romana u kojima je obnovljeno sećanje na te pisce i ta dela. To je naravno izbor, pošto tih dela bilo više, to je popularna književnost tih 20. godina i pokazalo se da je ta edicija prilično dobar i veliki marketinški uspeh postigla u Ukrajini, jer je doista začuđujuće dobro se prodaje. Toliko se dobro prodaje da je sama ta kolekcija podstakla izdavačku kuću da razmisli da li bi bilo moguće i interesantno objaviti takvu jednu ediciju koja bi bila vezana u drugim slovenskim književnostima. Znam da su me pitali da li ima nečega slično kod nas.
Tako da, znači, jedna inicijativa našla su kod Čeha, našla su kod Bugara, našla su kod Poljaka. Tako da, ta edicija u kojoj sada govorim, tu su obnovljeni neki od klasičnih romana, potpuno zaboravljenih do ovih dana, kada je to izdanje obnovljeno. I tu su, recimo, naslovi neki već sami govore o temi i glavnim junacima tih dela, kako su pisali ukrajinski pisci te rane naučne fantastike, danas bismo je nazvali, recimo, idu robotari. Znači, naravno, posle Čapeka i njegovog izmišljenja robota, ta tema se jako proširila i u sovjetskoj književnosti i ona je naravno stavljena u jedan za nas, razume se, razumljiv kontekst ideoloških sukoba kako ih je sagledavala bolševička komunistička vlast, ali naravno takvih dela mi ne znamo, takva dela mi ne znamo zato što ih ovde nismo ni čitali, niko ih ovde nije pisao, sve je to bilo u jednom krajnje ideologizovanom komunističkom ključu, gde gadni i loši kapitalisti žele da unište radnike, ali svesni sindikalci koji imaju podršku sovjetskih agenata i ljudi koji pomažu razvoj svetskog komunizma, pomažu radnicima, recimo u Americi ili u Nemačkoj, da zaštite svoje interese i da se bore protiv robota. Znači, jedan krajnje ideologizovani pristup koji je napisan u jednom dosta pitkom stilu, nešto između nekog književnog stila i publicističkog stila, to se sigurno lako i brzo čitalo, sigurno da je imalo svoju publiku u nekim slojevima, recimo, taj tip književnosti, recimo, pored toga, postoje i druge teme u ovom periodu, posebno pred početak drugog svetskog rata, kada je očigledan rast i razvoj vojne industrije pratila jedna ogromna mašinerija stvaranja popularne kulture, u kojoj je i ta tema novih aviona, novih raketa, novih tehničkih sredstava, novih podmornica, ima gomila takvih dela. Naravno i u ukrajinskoj i u ruskoj književnosti u kojima se tema upravo tih tehnoloških inovacija koje nisu još uvek vezane za kosmos, ali u principu koje su vezane za očekivanje tog velikog sukoba, velikog rata, ta dela koje govore o opet špijunima, znači to su uglavnom neka dela trilerskog tipa gde obavezno mora da bude neki špijun, neki agent, veliki ideološki sukob, očekivanje ko će sa kim da se tuče. Naravno, iz perspektive Sovjetskog saveza veliki značaj je u tim delima bio i Japana, ne samo Nemačke, budući da se tu takođe očekivao rat, tako da ta neka tema, znači koja je bila na neki način svima, kojima se svima preteće približavala, je bila veoma prisutna i u ovim delima. Naravno, ima i prvih dela u kojima se pojavljuje, znači, kosmos pod uticajem sigurno velikih otkrića i velikog ugleda koje Konstantin Cilkovski imao u celom Sovjetskom savezu sa svojim radovima i to je u suštini bila jedna velika nova tema koja u samom tom početku sovjetske fantastike nije bila ideološki podsticana, ona je više pripadala nekakvim interesovanjima entuzijasta, ljudi koji su maštali o tom kosmosu i koji su maštali o tome da čovjek uđe u nekakve više i druge svetove, ali doista ta ideološka komponenta, ona drastično postaje jača zapravo tek posle Drugog svetskog rata, kada ozbiljno počinje tehnološki da se
razvijaju i te ideje o osvajanju kosmosa, a u ovom periodu, naravno, posle svih dela angloameričke fantastike, znači o Marsu i o Veneri, i pod uticajem tih ideja Cijelkovskog, pojavljaju se znači, teme osvajanja kosmosa i u ukrajinskoj književnosti. Recimo, jedan od interesantnih autora, to je bio jedan inženjer koji se zvao Volodimir Vlatko, on je napravio dosta veliku i uspešnu karijeru kao novinar i kao urednik novina, bio je provereni komunista i daleko je dogurao u tim izdanjima. On je, recimo, napisao jedan roman koji se zove Argonauti svemira. I ono što je interesantno, pošto je to jedan roman o osvajanju tog našeg bližeg, najbližeg susedstva, znači, on je opisao kako izgleda Venera. Znači, ona je već ušla. Znači, Mars i Venera su, naravno, posle meseca koji je bio prvi na listi, ali mesec je postao već manje interesantan od tih znači, planeta kao što su Mars i Venera. I Vlatko je napisao jedan takav roman. Naravno, u njemu ima dosta ideologije. Tu se opisuje kako, ne znam, na plenumu komunista se odlučuje da najbolji fizičar treba da krene na to putovanje. Naravno, posle da se brižno bira i proverava tim visokim partijskim instancama, ali na njihovo iznenađenje oni otkrivaju da na tom putu se sakrila jedna slepa putnica i to je jedna devojka koja obožava kosmos i jako poštuje tog profesora fizičara. Naravno, tu se sada pojavljaju neki neočekivane situacije koje stvara njeno neočekivano prisustvo na kosmičkom brodu, ali pokazuje se da sve je to ispalo baš dobro, zato što da nije bilo nje, bilo bi strašnih nekih stvari. Strašne stvari bi se desili i oni bi bili apsolutno prepušteni nekim katastrofama. Znači, to je ta tema o kojoj je pisao Vlatko. Ono što je doista interesantno, kad reč o njegovim delima, to je jedna koleginica koja radi u Institutu za književnost, brižnijim čitanjem nekoliko verzija dela Volodimira Vlatka uočila. Inače, kad čovek čita samo jednu verziju dela, naravno, to ne može primetiti. Znači, ona je pročitala, imala je strpljenja i živaca da pročita sve verzije i ona je ustanovila da se te verzije razlikuju. I ustanovila je, recimo, da se u nekim verzijama pojavljuju odluke nekog plenuma, recimo iz 50. i neke godine, da se treba se prilagodi kako je to upravo tada bilo najbolje. Naravno, i tehnološka znanja i znanja o kosmosu se promenila, tako da zahvaljujući toj koleginici koja je imala doista ideju da ta dela treba pročitati u nekoliko verzija, znamo da je sam autor te verzije doterivao. I to je neverovatno otvorilo jedan putokaz, u stvari da takve stvari verovatno valja proveriti i za druga dela tog perioda, zato što ja ne verujem da to je izuzetak, ja preverujem da je to pravilo, znači takva vrsta doterivanja. I sada bih prešao na ovog pisca koji je u centru moje pažnje večeras, a to je Volodimir Vinničenko. To je pisac koji je stvarao na kraju 19. i na početku 20. veka. Umro je sredinom 20. veka u emigraciji u Francuskoj. Dosta dugo je poživeo i dosta toga je preživeo. Pored ranog stvaralaštva koje je bilo u duhu realizma, ali pod uticajem ničenskih ideja u kome se opisuje junak koji se suprotstavlja kolektivu, koji ima svoju slobodu, bori se za svoju slobodu, ali i pisac ispituje tu meru svoje slobode u odnosu na druge. Sam Vinničenko je angažmanom oko politike
počeo sve više i više da bude uvučen u politička dešavanja i kada je posle Bešečke revolucije 1917. Stvorena Ukrajinska narodna republika u zapadnom delu današnje Ukrajine, on je već sada bio vrlo aktivan političar socijaldemokratskog usmerenja, koji je uzeo i najaktivnije učešće u najvišim organima vlasti te države. Ta država je kratkotrajno trajala, ali očigledno da on ima dovoljno uticaja u političkim sferama da bude sudionik na najvišem nivou tih događanja, tako da neki od ideja u principu koje potvrđuju tu njegovu vezanost za promišljanje sudbine i socijalizma, što je njemu bilo blisko to, ali ne komunizma bolševičkog tipa, ali i sudbine Ukrajine je bilo nešto što je tada već njega opsedalo. Budući da država relativno brzo propala, znači on kao protivnik komunizma je morao da beži, pobegao je prvo u Berlin, dosta godina je živao u Berlinu, a posle je sa jačanjem nacizma je pobegao u Francusku i tamo je dočekao je kraj svoga života. Ali taj politički eros i razmišljenje o ideologiji pre svega, ali i o sudbini nacije ga nije ostavljalo, tako da u svim tim delima koje počinju da dobijaju, to je sad čudno, on razmišlja o političkim pitanjima, ali ta dela u kojima se takva razmišljenja pojavljuje se i elementi fantastike, što ovako na prvi pogled može da čudi, ali takav je ovaj prvi roman iz te serije o kome ću govoriti nešto više, to je roman Sunčana mašina. U suštini to je jedan hibridni tekst koji objedinjuje mnogo žanrovskih crta koji je su na neki čudan način ipak spojene u pripovednom tkivu, ali i u idejama toga romana. Ja ću ga ukratko ispričati, ali da biste stekli tu potvrdu da doista je to prisustvo fantastike paralelno sa političkim temama se produžilo i u njegovim kasnijim delima, ne u svim, ja ću vam samo ukratko reći po jednu rečenicu u delima koje je Vinničenko napisao posle Sunčane mašine koja je objavljena 1928. naravno o emigraciji. Znači, Novi Zavet, koji ima tako rečiti naziv, nema nikakve veze sa Biblijom, ali to je jedan špijonsko-ljubavni roman bez fantastike, koji se dešava u nekakvom tom okruženju sukoba, ideoloških svetova. Glavni junak je inkognito sa svojim partnerom, tajnim agentom, dolazi znači u Francusku i želi da sazna sve tajne američkog milijardera koji, čije poverenje stiče. On je komunista, znači ubeđeni komunista, ali zaljubljuje se u pastorku tog milijardera koja razobličava njegove krive poglede na komunizam i on postaje protivnik komunizma i odreče se od tih ideja i postaje pristalica kolektokratije koja će kao ideološki projekat da se produži u nekim njegovim drugim književnim tekstima, to jest romanima. Već drugi njegov roman iz ovog francuskog ciklusa opet ima fantastiku i to u većoj meri nego što je ima Sunčana mašina. To je roman Večni imperativ koji je predstavlja jednu jako interesantnu kombinaciju futuro fantastike i alternativne istorije, jer deo priče se odvija u 40. veku, a deo priče se odvija u 20. veku, u to vreme pre i tokom Drugog svetskog rata. Ali ta istorija Drugog svetskog rata, ona je drugčija od realne istorije, zbog toga je ta nekakva
tu promenjena perspektiva na ono što se desilo, na neki način povezana sa tim o čemu se govori u tom 40. veku. Glavna ideja ovoga dela je bila zapravo borba protiv totalitarnih ideologija, sada ne više samo komunizma, nego i komunizma i nacizma. I poslednji roman Vladimira Vinničenka takođe predstavlja neku vrstu spoja tih političko-ideoloških razmatranja sa fantastičkom idejom da istorija ne mora da bude takva kakvom je mi znamo, budući da je reč o njegovom poslednjem, pre kraja života neposredno objavljenom romanu, imaš reč Staljin, tako bi se mogao prevesti, naslov toga romana, i to je jedna meka alternativna istorija u kome Staljin nije toliko svemoćan kao što je realno bio u istoriji, čak i u trenutku kad je umro. Znači, Staljin je nešto slabiji od realno istorijskog Staljina i njega političke sile primoravaju, daje mu izazov da on prihvati, sad opet se vraća na tu Vinničenkovu ideju kolektokratije kao jednog poretka koji je na neki način vezan, ja ne bih rekao da je to samoupravljanje, ali nešto malo mekše od tog dirigovanog od uzgore upravljanja, to je nekakav takav vid vladavine. Znači, iako je roman, ima tek u blagoj nijansi tu fantastičku liniju, u principu on je interesantan zato što su realistički delovi ovoga teksta izuzetno psihološki duboki u promišljanju načina kako razmišljaju ljudi pod velikom presijom, u društvima pod velikim pritiskom. Ako se poredi recimo romani Vinničenka kakvi su u Sunčanoj mašini i imaš reč Staljine, ta predstava znači laži, manipulacija je u tom poslednjem romanu doista mnogo lucidnija kada je reč o tom uloženju u psihu čoveka koji kontroliše druge i čoveka koji se pokorava drugima. Znači, i sada se polako približavamo ovom glavnoj temi večeras. To je znači roman Sunčana mašina. On predstavlja prvo, možda i najpoznatije fantastičko delo Vladimira Vinničenka i prevođen je, poznat je, navodi se o studijama, utopijama i distopijama svetske književnosti, poznata je ne samo Ukrajincima. Naravno, Ukrajincima je to delo postalo poznatije tek posle pada Berlinskog zida i otvaranja. Znači, iako je na neki način veoma zanimljivo da je delo imalo recepciju u ranim sovjetskim godinama. I vi ćete razumeti zašto se to tako desilo. Naime, ukratko ispričam taj roman. U prvoj trećini sadrži jednu dosta realistički oslikanu sliku Berlina kojim vladaju bankari i fabrikanti, koji prikazuju jedan kapitalizam u surovom vidu, u kome taj glavni lik Mertens, glavni, ajde kažem negativni, ali nekako ispada i pozitivan lik, želi, pošto ima sve na svetu, prebogat je i ima ogromnu vlast, on želi da dobije statusnu potvrdu svoje moći time što bi oženio princezu Elizu. Ona prihvata njegovu ponudu samo da bi mu se osvetila, to je jasno tamo romanu zbog čega. Ali u suštini princeza Eliza poštuje tog pronalazača koji je glavni pozitivni uspon, da kažem, ili glavni pozitivni lik ovoga romana, to je Rudolf ili Rudi, koji pronalazi tu sunčanu mašinu. Sunčana mašina je jedna crna kutija u kojoj on stavlja neko sočivo, neko staklo, ali koje sadrži
mineral helionit koji je on pronašao. Kada sunce prođe kroz taj helionit i padne na bilo koju biljnu materiju, znači ta biljna materija dobija blagu ljubičastu boju i zadovoljava uz blagi euforični efekt sve čovekove potrebe za hranu. Znači, ljudi koji koriste sunčev hleb, kako se nama naziva, a to je trava koja je koja je postala tako blago promenjene boje, ali daje veliku energiju čoveku, znači ljudima više nije potrebno da rade. I to je u suštini glavna spekulacija, znači početna tačka od promene sveta u ovome romanu, budući da Rudolf Štor izmišlja tu sunčanu mašinu zato da bi svet postao bolji. Znači, njegove namere su dobre i tokom romana ni u jednoj tačici se ne osporava ta njegova plemenita namera da uz njegov pronalazak ljudi ne moraju da mučno i mrkotrpno rade, a mogu da žive, znači, jedući bukvalno travu koja je propuštena kroz taj sunčevi zrak. Naravno, ti veliki bankari i fabrikanti, oni ne žele da se takav pronalazak raširi zato što bi to ugrozilo njihove prihode i njihove bogatstva i čine sve, pošto imaju realnu vlast, čine sve da do toga ne dođe. Znači, oni optužuju njega da je on lažni pronalazač, da taj prvo pronalazak ništa ne radi. Naravno, to mogu da čine dok niko ne može ni da proveri, nikoga nema. Znači, kada se prvi primerci te sunčane mašine počnu da pojavljaju, oni optužuju Štora i organizaciju koja je njemu bliska, koja mu pomaže, koja se zove Inarak, tako je tamo nazvana. Znači, oni ga optužuju da ta trava koja se jede ili taj sunčev hleb, da ona zapravo ima otrovno dejstvo i da svako ko je bude jeo, da će biti otrovan. I počinju, naravno, pošto je Vinničenko čovjek koji je znao veštine političke manipulacije iz dugotrajnog bavljenja politikom, on predstavlja takve scene da gomile novina se objavljuju sa puno leševa po Berlinu. Znači, i to je dokaz da je to ta sunčana mašina, svako ko je pojao i zrnce te hrane se otrovao i, znači, počinje jedna vrsta borbe između te organizacije Inarak, koja se bori za sunčanu mašinu i protivnika, naravno, tih velikih ekonomskih moćnika koji se bore da se ta mašina ne proši. I dosta malo stil samoga Vinničenka, jedan mali prevod. Kaže, dakle, obaveštavamo, aparat koji je tobože pronašao Rudolf Štor je ispitivala specijalna naučna komisija kojom je rukovodio profesor Brunner. Ona je utvrdila da ovaj aparat nema nikakvu ni naučnu ni praktičnu vrednost i da je potpuno nekorista i besmislena. Kutija, delo bolesne fantazije duševno poremećenog čoveka. S obzirom na ozbiljnost međunarodnog trenutka u kome se nalazi Nemačka i u vezi s agresivnim namerama Saveza istočnih država, u interesima očuvanja reda i odbrane građana od pretnje zabranjuje se javna i privatna propaganda šarlatanskih pronalazaka, među kojima i takozvane sunčane mašine. Ali pošto ni to ne zaustavlja interes ljudi za sunčanu mašinu, naravno ta grupa uticajnih ljudi produžava svoju akciju i oni dalje, znači, uključuje neke nove motive. Sunčana mašina truje ljude, sunčana mašina
tobože prvo hrani, a potom ubija. Sunčana mašina je strašna, podla, đavolska mahinacija Saveza istočnih država. Sad se već uključuje znači velika politika gde je ta sunčana mašina više nije predmet znači lično pronalaska Rudolfa Štora, već tu se velika politika sa pretnjama rata uključuje i pošto tema postaje sve za vlast opasnija, te bankare. Stvarno slučajne, nekad iznenadne, nekad lagane smrti od korišćenja sunčane mašine postaju potpuno dokazana činjenica. I policija, i publika, i reporteri, i novine iz dana u dan ih konstatuju. Na ulicama, kraj fabrika i preduzeća sve se više i više javljaju sumnjivi ljudi koji skoro otvoreno dele stakla sa informacijama i beleškama Ina Raka, koje znači šire propagandu te sunčane mašine. Znači, i sada doista ono što je u suštini bitna prelomna prizma u ovome romanu, u suštini šta je to sunčana mašina, znači i koje je njeno mesto u razumevanju ideoloških aspekata ovoga teksta. Pošto je on bio protivnik komunizma, u principu, znači, sunčana mašina daje u suštini jednu ideju blagostanja za sve, to je ta znači, komunistička ideja, ali iz one idealne perspektive da će svako imati onoliko svega koliko želi. I u tom smislu očigledno da je, da je u toj ideji, sam Vinničenko je govorio o jednom konceptu simboličkog realizma i u tom smislu ta sunčana mašina u suštini predstavlja taj jedan simbol, ajde da kažemo, tog nekog ostvarenog, ostvarenog komunizma, kako ga je videla bolševička partija. Ali sam Vinničenko se sa time ne slaže i on se svim književnim sredstvima koristi da bi čitaocu dokazao da će sa takvim, sa takvom sunčanom mašinom u svetu nastati propast i haos. Zato što, kada svi počnu da jedu travu iz sunčane mašine, policajci neće hteti da zavode red. Vozoveđe neće hteti da upravljaju tramvajima, vozovima, transportom. I vrlo brzo posle uvođenja masovnog širenja te sunčane mašine u Berlinu nastaje i u celoj Nemačkoj nastaje totalni haos. Znači, sav transport staje, policije nema, počinje masovne krađe, ubistva, zločini, niko ne može da zaštiti ni sebe ni druge i doista, umesto jedne civilizovane tehnički uznapredovale države, znači, ljudi se vraćaju u nekakvu prošlost prilično primitivnih navika, nemaju kanalizaciju, nemaju vodovod, ljudi idu, nose u kantama vode, vodu kojem je potrebno i za piće i za pranje. Znači, dolazim do jednog totalnog nazatka u kome u principu je doista slika znači te propasti koje će biti još i veća se sve jače i jače pojačava. U tom trenutku Rudolf se nalazi negde u provinciji, ali ne može da dođe do Berlina zato što i da dođe do ljudi da im objasni šta se zapravo desilo zato što transport ne radi. I pisac je tako smislio da on ipak mora da dođe do Berlina da objasni ljudima ovaj, da je on nevin. Znači, i dolazi do takve situacije u kojoj pronalazi nekakav motorcikl, više on uspeva da ga pokrene, taj motorcikl ga dovodi, naravno uz veliko čuđenje svih ljudi koji ga vide da postoji još nešto što se kreće a mehaničke prirode, znači on dolazi do Berlina i opet sticajem okolnosti njega puštaju da na govornicu te, pošto narod traži da ga
koji se okupio oko Skupštine. Izvolite, sedite, naši gosti su došli. Ja vas... Taj Rudi dolazi pred ljude da kaže da ta mašina je napravljena sa dobrim namerama i da nikome ne može naškoditi i on pred svima obećava da mogu da ga zatvore u neku sobu, ćeliju ili komoru i da jede samo tu travu koja je napravljena iz sunčane mašine i ako je ona otrovna, on će biti prva žrtva te, tog sunčanog hleba. I naravno to je veliki trijumf zato što niko ne bi sam sebi izlagao izvesnoj smrti kao što to predlaže sam Rudi i u principu to predstavlja trenutak kada se dozvoljava da se sunčana mašina širom proširi i u celoj Nemačkoj. Međutim, ono što je interesantno, tu Vinničenko nije hteo da odmah napravi takav jedan triumfalni, optimistički kraj, pošto roman se nastavlja. Znači, posle toga, taj, naravno, za njega je najteže kada dolazi do susreta sa ocem i sa majkom. Otac, u suštini, u celoj toj dramaturgiji romana o kome danas govorim, je u suštini naj, za Rudolfa, najopasniji kritičar. On ga najviše optužuje i za njega to na neki način je najosjetljivije, ali on je uveren i tada da je to što je napravio mašinu dobro. Znači, otac mu govori, kaže ovako, usrećio si čovečanstvo? Ha, da li si već video svoje plodove svog velikog posla? Sviđa ti se. Propustio si najinteresantnije, nisam video kako njegova slavna mašina pretvara ljude u životinje. Šteta. I to je ta ideja, znači, koja se ponavlja u motivu sunčana mašina Vinničenko mnogo puta. Očigledno da je piscu bilo veoma stalo da to poživotinjenje ljudi uz mogućnost da besplatno dobiju hranu koja će im dati energiju i lišiti ih potreba da išta rade, je dovela do te transformacije psihološke od čovek, ljudskog, znači od onoga što je prirođeno ljudskom do pretvaranja u životinju. I tamo se, znači, kao to pretvaranje, tu se pominje o svinje ili zveri, životinje, čovjek je postao zver, čovjek je postao svinja, znači prljava i kakva već tamo odvratna, znači izgubio je to što ga čini čovjekom. Ali ono što je Vinničenko koji nije hteo da završi, naravno tim nekakvim krajnjim pesimizmom, ovaj svoj roman, on uvodi sada politički igrač koji doista opet pokazuju njegovu veštinu i njegovo iskustvo u političkom životu. Ta organizacija koja je raširila sunčanu mašinu, taj pronalazak Rudolfa Štora, KSM, on se zove Komitet sunčane mašine, oni počinju da izliju nekakve proglase i to kaže ovako. Taj svet će se promeniti brzinom munje. Odumire cela epoha. Bez krvi, bez borbe, bez barikada, vešala, giljotina, bez velikih potresa, udara, bez pompe i deklamacija. I oni obećavaju da će u suštini nastati nekakvo novo doba. Kaže, neće biti više klasa, partija, religija, morala, lanaca, kultova, kriminaliteta i vrlina, ničega. Samo sunce, rad i nauka. Znači, ali se pokazuje opet da pisac nije želeo baš tako brzo da i jeftino, uslovno da kažem, završi tom nekom optimističkom poentom taj doista veliki sukob šta bi bilo ako bi svi ljudi mogli da bez problema dođu do hrane koja obezbeđuje energiju za ceo život.
Znači, nego je uveo je jednu liniju pripovednu približavanja ideja bankara Mertensa, koji je bio na početku toga romana Oličenje suštoga zla, čovjek koji samo iskorištava druge ljude, i tog pronalazača Mertensa, koji dolaze do zajedničke ideje da će svet doista se poživotinjiti i da će propasti ukoliko se ne dođe do neke formule da nasuprot prinudnom radu je potrebno stvoriti svest da postoji jedna druga vrsta rada, to je stvaralački produktivan rad, koji ne obavezuje nikoga, ali koji može da promeni svet utoliko što bi, ukoliko bi se pojavila dovoljna količina ljudi koji su skloni da se bave stvaralačkim radom, svet bi se promenio. I tu već, naravno, ta ideja u romanu Vinničenka pobeđuje i očigledno da je to bila i njegova namera, da izvuče tu poentu. I iz te opozicije u suštini se vidi, znači, tog prinudnog tegobnog rada i stvaralačkog rada, da je njegova glavna ideja bila da u suštini napravi jednu pohvalu odu stvaralačkom radu kao čoveku, kao radu koji otvara čoveku perspektive da ne bude potčinjen drugima, ali je vezan za njegovu slobodu. I u tom smislu ta dva tipa slobode, sloboda da ne radiš ništa, a da možeš da životariš, je u krajnjoj liniji u poenti romana stavljena ispod, vrednostno ispod te slobode da čovek može da izabere da radi, ali da njegov rad bude stvaralački i neobavezujući, to jest da nije izazvan pritiskom i prinudom od strane drugih ljudi. Znači, to bi bilo moje nekakvo izlaganje o ovom delu koji je u istoriji ne samo ukrajinske, nego i utopijske ili distopijske književnosti poznato, ali u svakom slučaju ovde, eto, da vam ostavim jednu pomisao na kraju, da li je Vinničenko, koji je nesumnjivo izvrstan pisac, znači, da li je on ostavio nešto mimo sveta koji je mogao da prikaže čoveka nešto bogatijim od ove, od tih opozicija koje su njemu bile očigledno ideološki potrebne i koji, u kojima je njega u suštini vodio pre svega taj ideolog unutar pisca, kao čoveka koji stvara tekst, koji izaziva reakciju čitaoca. I naravno ono što može se doći do pomisli da je Vinničenko doista nijednom trenutku, znači mimo te opozicije tog prinudnog i stvaralačkog rada, ne vidi da je čovjek možda u toj novostečenoj slobodi koju je stekao time da ne mora da radi, odmah je postao toliko loš. Recimo, meni kao čitaocu, na primjer, smeta zašto ta odjednom novostečena sloboda, tamo nigde nema igre. Princip igre, znači čovjek koji je dobio vreme, nema igre. Zašto je ne iskoristio u tom pogledu? Znači, ako se govori o međuljudskim odnosima, takođe, znači sve se kvari na najbrži, najgori mogući način. Znači, ta novostečena sloboda nije iskorišćena za neku mogućnost pojačavanja odnosa između ljudi koji bi njima možda mogli da budu interesantniji. Ali tu je sad taj pisac koji u suštini je ideolog. I treba naravno proveriti i u drugim segmentima da li možda još nešto je u toj viziji sveta kakav je predstavljao ovaj ukrajinski autor, da li možda on još nešto propustio. Znači, to bi bilo sa moje strane sve i ja bih sada pozdravio naše drage gošće koje će govoriti o književnom delu Mirjane Novaković, profesorka Ljiljana Pešikan
Ljuštanović je takođe doputovala iz Novog Sada i kao znalac fantastičkog opusa naše gošće, ja ću je sada zamoliti prvo da kratko izloži nekakvu sliku, onda vam u potpunosti prepuštam razgovor. Izvinite što nismo mogli doći na početak, jednostavno mi obe krećemo s posla, pritom Mirjana radi u banci, ja na fakultetu, nam je radno vreme moje pomično, a njeno neograničeno, tako da stigle smo začudo dobro kako je izgledalo da će biti. Mirjana Novaković nije pisac koji mnogo piše. I nije pisac koji se mnogo javlja, mnogo cirkuliše unutar nekakve književne čaše. Ona u odnosu na sve to ostaje pomalo sa strane, ali je ono što je napisala veoma upečatljivo i veoma upečatljivo upravo sa stanovišta tog približavanja moderne proze, fantastičnoj prozi. Milivoj Solar je rekao da moderna novela po pravilu teži fantastici. Ja bih rekla da i moderni roman vrlo teško opstaje unutar granica nekakvog čistog realizma i da čak i onda kad autor to svesno ne implicira, da on prosto po prirodi stvari širi te granice realnosti. S druge strane, Mirjana Novaković je autorka koja ne pripada onome što se prilično ograničeno naziva žanrovska fantastika ili zabavna književnost. Njene priče i njeni romani su prosto priče i romani koji istovremeno imaju neke odlike, možda čak i slipstreama i te, kako kaže ono, Boban Knežević, postmoderne ili kakve postfantastike, od prve objavljene pripovetke, Šnauceri ne vole džez, preko prve knjige, to je inače knjiga koju je objavila Matica Srpska u okviru svoje edicije, prva knjiga, Dunavski apokrifi, do pripovedaka koje je Laguna okupila i objavila 16. Sve što je Mirjana napisala je manje više svojevrsna igra, oscilira negde između čudnog, čudesnog, fantastičnog, nalazi se bar na granici fantastike i upravo u tom odnosu sa fantastičnim. U tom pitanju je li reč o fantastici ili je reč o stvarnosti koja se prosto nužno izmenila, ostvaruje se i estetska sugestivnost njenih knjiga. To njeno kretanje unutar polja fantastike je posebno meni drago zbog toga što fantastika sama sebi nije cilj. Ja mislim da inače kod dobrih fantastičara fantastika nikad nije sama sebi cilj. Smisliti dovoljno dobar štos na kraju ne znači ništa. Ta književna furka, što bi rekao Sava Damjanov, brzo se potroši. Kad pogledate Dunavske apokrife Mirjane Novaković, oni mnogo govore o celom njenom pisanju, iako je ona u svakoj svojoj knjizi nova. S jedne strane je Gromovska legija, priča u kojoj se dešava pravo nepatvoreno čudo, koje se onda razotkrije ne kao čudo, već kao nešto što je čudno, a što je fizički, zakonima fizike objašnjeno. Germani napadnu Rimljane, Rimljani treba svi da izginu, Germani krenu na Rimljani i pobiju ih gromovi. I prividno
može se zaključiti da oni hrišćani u rimskoj vojsci koji su se molili, koji su odbacili oružje, da su oni spasli vojsku. I jesu. Ali ne zbog Hristovoga čuda, nego zato što prosto nisu imali kod sebe metala. Vojnici rimski su bili zaštićeni od kromova, a Germani koji su imali metalno oružje u rukama, pobili su i kromove. I ta priča o nebu, za koje svi žele da je na njemu nešto i da je nešto novo, svi teže tom novom Bogu, tom Mesiji, a onda se na kraju ispostavi da je to nebo prazno. I onaj koji bi trebao da posvjedoči Krista kaže nema ničega. A legat, Felix, debeo, mudar, pokvaren, kaže trebalo je da lažeš. I to pitanje na neki način postavlja se i u onim pripovetkama u kojima se nesumnjivo postoji nešto s one strane, nešto što izlazi iz zakona realnosti. Na njena kratka priča što je izgubljeno ovan zemaljcima koji su spalili klišarsku deponiju. Kod nas, ja sam živjela na Klisi i ova priča je svoje vrste bezobrazna. Njoj se Klisa nikako nije dopadala, bila je daleko, bila je previše ruralna i ona je stalno zvocala na Klisu i onda kada je u ovom Zori sumraka objavljeno kako su vanzemaljci spalili kafileriju na Klisi, ona je stvarno spaljena, spalili je pored ostalog naše komšije, kamiončije, to sadilo da se žaljakaju i otišli i porušili i zapalili. Mirjana je napravila priču što je izgubljeno, gde stvarno postoje vanzemaljci. Ishod priče nije prevara tajne sfere, časopisa koji se ovde zove tajna sfera, već ishod priče jeste, vanzemaljci postoje, jeste ona koja je došla da ispituje prividno događaje, najamni ubica, njihova plaćenica. Ona će oduzeti jedini trag postojanja vanzemaljaca, ali u izvesnom smislu razlike za junake Mirjane Novaković velike nema. Ono pitanje koje se kod nje postavlja temeljno jeste kako i ti, kako ti veliki narativi, ti veliki sistemi smisla, kako uopšte utiču na egzistenciju jedinke. Njeni junaci su jednako nesrećni, jednako usamljeni, jednako ispražnjeni u gromovoj legiji, gde je nebo prazno i u priči što je izgubljeno, gde vanzemaljci s neba gledaju i bosanski rat i kafileriju na Klisi, sve posmatraju, ali na kraju od toga nema čovjek od toga jedi kao jedinka. Postavlja se pitanje šta čovjek od toga ima. Svakako najpoznatiji Mirjanin roman, to je roman Strah i njegov sluga, koji delimično pripoveda princeza Wittenberška, a delimično Turmin Taksis. Da ne tražim celo ime, sad sam sve izašla iz svoje svesti, a delimično Đavo. I gde se cela priča plete oko jednog, oko stvarnog istorijskog događaja, oko te istrage koja je u vreme cara Josipa sprovedena, oko pojave vampira na srpskom. Koga priča interesuje potpuno dokumentovano u autentičnom vidu, objavile su Marije Klaut i Nikolina Zobenica, prevode tih prvih zapisa sa tog sa nemačkog i sa komentarima. Dakle, to je ona priča od koje su srpski vampiri krenuli u svijet. Što bi rekao Goran Skrobonja, reč koja odjekuje. E, kod Mirjane Novaković vampiri imaju potpuno specifičnu funkciju. Vampiri su predmet velikoga straha, ali ne samo ne za ljude, ili čak najmanje za ljude, nego za đavo. Đavo očekuje povratak Hrista,
A kad mrtvi ustanu, to će biti znak da se Hrist vrati. I on je stalno tvrdi da nije uplašen, a stalno je čeka, on čeka sa strahom, čeka valjda svoju smrt. Jer ta njegova odložena smrt ništa manje strašna nije nego smrtnost čovjeka. Ovaj roman je imao i po nekakvom mom profesorskom iskustvu vrlo, ima vrlo dobru recepciju. Kad dođe neko da traži iz fantastike master rad, 90% slučajeva tražit će da radi Strah i njegov sluga. Ja mislim da je bar 5 radova urađeno gde je ovo bio predmet ili bočni predmet ili pomoćni predmet, tako da ja sad kažem, Mirjana ne može za sad, može Johans. I sad Johansa 501 neće i pitam se zašto ga neće. To je prvi roman koji se, koliko ja znam srpski, koji se dešava dosledno u paralelnoj stvarnosti. I opet je tu preispitivanje jednog unutar jedne fantastične naracije, preispitivanje jedne velike, velikog narativa, velikog sistema smisla. Mi smo nas učili da je ishod Drugog svetskog rata jedini mogući. Da nije tako bilo, da bi prosto svet ne bi mogao postojati. Svet u Mirjaninom romanu postoji, nije savršen, Avdentio će da ga promene, oni jedu buharovi, sanjaju neki drugi svet, Taoci su neka vrsta tajne policije, državne zaštitnici sistema, oni to opet ne daju, tu su pristalice piramidalne prodaje, oni njih niko ne može pomeriti iz njihovog sveta, oni su svet stvarno za sebe, ali ono šta je, niko, nikakve pobune, za razliku od ikovog čovjeka u Visokom zamku, nema pobune, nema užasa pred razrešenjem, prosto velika istorija prolazi pored Mirjaninih junaka, kao da je ostala negde u predratnom vremenu kad se još kralj Milan sa Aleksinđanima svađao, pa im uskratio normalnu železničku stanicu negde tamo. A ovde vi imate svet koji živi tako kako živi, atomizovan, dehumanizovan, duboko nesrećan. I čak taj novi odsanjani svet je samo svet novih predmeta. On će biti savršen. Onako kako mi zamišljamo pomalo taj svet Nemačke idealni. Svi liftovi rade, sve čisto, svi putevi su ravni, glatki, jeste. I putevi će se izrupati, liftovi se pohabati. A i dalje to neće biti svet u kome su svi lepi. To je izvanredan i to je roman koji svakako treba čitati, ali to je pomalo roman koji je s jedne strane izuzetno težak po toj svojoj složenoj kompoziciji, po tom poigravanju vremenom, po tom napuštanju vremenske kauzalnosti, po načinu komponovanja, a drugo, roman koji je u času kad je izašao, prosto se činilo valjda čitaocima da nemaju vremena. Znate, mi stalno živimo inače u svetu, ako niste primetili ste sigurno da malo, malo pa neko kaže ko još čita poeziju, ko još čita priče, ko još čita, ali neko uvijek čita. Problem je onih koji ne čitaju, jednako koji problem onih koji čitaju. Govorim u nekoliko preko reda. Mirjanin, jedini roman u kome je skoro odsutna fantastika, to je Tito je umro. Roman vrlo neobične sudbine. On je imao nekoliko vrlo negativnih reakcija, ali su one bile naglašene ideologizovane.
I taj roman je prosto, čak je, to je jedan vrlo nezgodan roman utoliko što neće se svideti ni jednoj vlasti, bez obzira na to što trenutno, kad je taj roman pisan, Demokratska stranka je bila na meti. To je potpuno primenljivo na bilo koga. Na bilo koga ko vlada pričajući priču i potkravajući ispod žita, to znači 90% baš sam optimista, srpskih vlasti koje ja pamtim. Na kraju, Laguna je, zahvaljujući Laguni, objedinjene su i objavljene zajedno Mirjanine pripovetke kao tajne priče. E tu se vide verovatno svi tipovi fantastične naracije koji kod nje postoje. Ona se bavi, recimo, teorijom zavere, pa ali teorija zavere se poriče da bi se onda pokazalo da postoji itekako. Kao što u nekakvoj antiutopiji Evanđelja po žednoj nema izlaza iz slobodnog društva, tako ne izlaza iz Rimskog carstva, ispostavlja se priče koja se zove po kafenoj kući. Kako se ono izgovara? Asikuracioni generali, to je napisala starim pravopisom, čisto zato da bi zavitlavala čitoce. Asikuracioni generali, tu se priča o Rimskom carstvu koje traje u našem vremenu, tetrarsi još uvijek vladaju i nema izlaska iz granica carstva. Na neki način, romani priče Mirjane Novaković preispituju mi teme i ideologeme naše aktuelne stvarnosti i te mi teme postaju u njenim romanima i predmet ironijske, parodijske, satirične destrukcije, ali Boga mi i osnov za jednu, za temeljnu zapitanost nad ljudskom sudbinom. Nad tim čovekom koji mimo priče ne može postojati, a priča je, kaže đavo, laž, i to savršena laž. A opet jedino što ostaje od nas je priča. Ako verujemo Mirjani Novaković, a ja volim da citiram Dejana Ajdačića koji je rekao, ako već moram da kupiram između onih koji volim, ne vole fantastiku, meni su ovi koji fantastiku vole mnogo bliži, lakše da se s njima složim. Odgovor Mirjane Novaković je uvek negde na strani fantastike. Pritom, njena proza se poigrava tim žanovskim konvencijama, i SF priče, i horora, i krimi priče, i antiutopije, ali ostaje i očuvana jedna snažna referencijalnost u odnosu na stvarnost. I ja mislim da je to možda temeljna odlika ne samo njene proze, već srpske fantastike. S kraja 20. s početka 21. veka, da to ni u kom slučaju nije ono što su nama kad smo bili u školi govorili kako ne treba čitati fantastiku, jer to je mežanje u slonu, ulov slonova čena su protradnim zadacima koji čekaju mladog čoveka. Ove priče su izrazito referencijalne, to kritički referencijalne u odnosu na stvarnost. One preispituju nešto što je apsolutno bitno, oni ispituju čoveka. I ishode njegovog odnosa prema svijetu. I to čine na jedan maštovit, privlačan, zabavan način, uz vršne kulturološke asocijacije, i to je inače razlog da se čita fantastika, ali više nego dobar razlog da se čitaju knjige Mirjane Novaković. Ima jedan razlog da možda ipak se ne bavite srpskom fantastikom, ne znam da je na iskustvu, bavite se srpskom fantastikom, to je prilično opasna stvar. Jer su srpski fantastičari vrlo prljav svijet.
i više su me u životu ispsovali zbog Uroša Petrovića, Mirjane Novaković i Zorana Živkovića, nego za sva moja nepočinstva počinjeno 64 godine, a ja ošte nisam nikad bila naročito toga. I to najčešće upravo fantastično. Njega voliš, ti sram te, pa jesi li ti čitala, pa onda krene s mislom, pa da li se da nisi, pa jesi. Znala bi da njega ne treba voliti. Knjige u principu treba voliti. Pisce, pa je više. Dobro. Ja bih počela razgovor citatom iz jedne iz Johansa. U jednom času jedna od junakinja Johansa kaže, sada je došao trenutak za najlepše pevanje, za pevanje koje ne opisuje sve što radi svaki pesnik, loš ili dobar, već pevanje koji stvara ljudi. Meni se ovaj citat, kad god sam čitala Johansa, to je bilo nekoliko puta, jako dopao. Tek u zadnjem čitanju shvatila sam odjednom, zato što sam nešto drugo radila, da je to u stvari parafraza, veoma duhovita teza o Feuerbachu, da su filozofi tumačili sveta, reč o tome da se svet promeni. Koliko fantastika funkcioniše kao način da se sve otvori prostor za preispitivanje temeljnog iskustva sveta. Dakle, ne za bekstvo stvarnosti, već za širenje prostora za njeno preispitivanje. Pa ja mislim da je to postupak dobar kao i onaj drugi, to je realistično. Ja. U realističnom postupku prikazujete svet kakav jeste i kritikujete ga ili ga hvalite, ali češće kritikujete zato što imate neke osobine koje se vama kao piscu najčešće sviđaju. Ja. Ne mislim svi isto. Fantastika to može isto da radi i najčešće radi, samo što se pomeri malo iz sveta, pa ga onda prikaže na neki drugi način, ubaci neke elemente koje u njemu ne postoje, to su ti fantastični elementi, i onda ga preko tih elemenata kritikuje u suštini, ili ga prikazuje. Znači, ne postoji apsolutna fantastika, ne postoji, niko nikad nije napisao knjigu gde je napisao nešto što, da tu ništa nikad nije postalo ili da, ili u dovoljnom trenutku ne postoji. Ne postoji, znači, da je sve apsolutno izmišljeno, niti je to moguće, to je logički nezamislivo. Znači uvijek mora postojati pošto već tako, mora postojati ravnoteža između onoga što je, da kažemo, realno, jer u svakoj fantastičnoj knjizi u suštini 90% svega je realno, a 10% je samo dodato, bez obzira da li pričamo o niskoj ili visokoj fantastici. Samo znači, pisci ono što rade jeste da se malo izmaknu, malo nešto promene, malo dodaju, malo izbace i onda preko tih metoda, ajde da kažemo indirektnih, imaju u suštini i grade u suštini isti odnos prema svetu kao što grade i klasični i realistični pisci. E sada, zašto se uvijek uz fantastiku dodaje eskapizam kao bitan, bitna karakteristika fantastike, kao da čitanje ljubavnih romana ili krimi romana ili Brata i mira ili čega god nije jedan isto eskapizam, jer vi dok čitate to ne mislite o onome što vas brine u stvarnom životu, tako? Da li je to visoka literatura koja je dobila Nobelovu nagradu ili je to, ne znam, Game of Thrones, u suštini nije bitno, razlog zašto vi to čitate, jedan od razloga je sigurno to da pobegnete iz sopstvenog sveta, tačnije rečeno iz sopstvenih misli. U tom smislu ne vidim nekakvu razliku između fantastike i, da kažemo, realističke književnosti, jer taj aspekt koji se lepi samo na fantastiku apsolutno postoji i u realističnoj književnosti. Da, ti biraš fantastiku. Pa, birala sam, sad sam malo više u realističnim vodama. Mislim da može s jedne i s druge strane, a više sam u realističnim vodama zato što mi je u načelu u jednom trenutku bilo dosta svega. Zašto bi ja sad se pomerala? Zašto bi ja indirektno kritikovala? Kad mogu onako da
Ali da li je, pa, smisao fantastike nije samo kritika? Fantastika je uvek pomalo i kumen novih sveta. Naravno, ne. Naravno da nije samo kritikovanje, ali smo pričali o tom odnosu prema sveta. Kad pričamo o odnosu prema sveta, ja uvek samo mislim u kritici sveta, ne mislim ni o čemu drugom. Šalim se. Ali to mi je nekako bitan element svake umetnosti. Svaka umetnost nastaje na tome što pisac, slika, kogod, ima neki odnos prema svetu. Znači, nije to fotografija, čak ni fotografija nije samo ono, to je ono što vidimo i to je to i nema više ništa dalje. Znači, naš cilj nije samo da prikažemo svet, nego upravo to, ako možemo da ga promenimo. Naravno da niko nikad knjigama nije promenio svet, osim nekim vrlo specifičnim knjigama, kojih možda ima 5-6 ukupno u istoriji čovečanstva, ali, eto, ja mislim da svako delo umetničko nastaje iz želje da se nešto promeni, da nešto postane bolje ili da se ukaže na nešto što malo ko vidi ili da nastaje iz želje da ljudi zarade pare, ali pričamo sad o nekim ipak višim i boljim. U srpskim uslovima. Naravno da, pa dobro i mi u Srbiji ko zarađuje pare. Dobro, ali... Da. Recimo ti u Johansu imaš tu grupu Afternota i oni na tripu sanjaju novi svet i taj svet se otelo. To je onaj motiv koji ja volim da izvodim prvenstveno iz Borgesa i one njegove priče, onome ko sanja svet pa onda otkriva u tom da je on odsanjao svet, ali da je on san koji ga neko drugi sanja, a to je u suštini i ona kerolovska zapitanost u Alisi, ko koga ovde sanja i šta će biti ako se crni kraj probudio, će li biti Alisa. Jer kad se Alisa probudi, crni kraj je postao samo čudna priča ista. Zašto sanja? Ajde kažem, to nije bila moja osnovna ideja sad. Osnovna ideja, u suštini osnovna ideja Johansa i još nekih mojih drugih knjiga jeste pitanje revolucije. I to prave revolucije, ne znači sna o revoluciji ili sanje o revoluciji, nego jeste pitanje korenite, ekstremne, nasilne promene. I tema Johansa, suštinska tema Johansa jesu revolucionari. Sad, kako oni to rade, je malo drugačije nego što je normalno, ali suština jeste da oni žele da promene svet. I naravno, kao i sa svakom revolucijom, oni kad uspiju da promene svet, onda malo vremena prođe, posle se to što su oni uradili nije baš tako sjajno kao što su mislili i kao što su zamišljali na kraju da će biti. I onda to se vrlo celo ciklu se iz početka ponavlja, samo prođe neko vreme. U tom smislu je ta rečenica koju se citirala bi suština, da kažem, i priče Johansa i priče glavnih junaka, a to je da oni hoće da promene, to je u Johansu, boga mi, 95% teksta, kako oni žele i trude se, kako ih drugi sprečavaju, i onda je sam kraj, kad su oni to uspeli da urade, kada kreće početak, ona mala klica razočarenja, da je ono što su napravili, kad su konačno s toliko muka uspeli, nije baš tako dobro kao što su zamišljali. Svaki svet se na kraju, ne da se pokvari, nego u njemu samom je klica prolaznost i klica same propasti. Ali u tom romanu Johans, testo 1, ti kažeš još jednu stvar koja mislim da je izuzetno bitna, bez obzira da sam to htjela ili nisi. To je ono pitanje može li se promeniti s nešto što ne znamo i čime ne vlada. Kad se sretne Volant sa Berliozom i Ivanom Bezdomnim na patrijaršijskim ribnjacima, oni razgovaraju i Volant jednom času kaže da nije problem što je čovjek smrtan. Problem je što je smrtan iznenada. I kako može planirati bilo šta neko ko se sljedećeg časa može naći
pod tramvajem i ocekom, kroz će oseći glavu uskoro. Devojka pod sobom. Ti u jednom času postavlja se pitanje može li se bilo promeniti, bilo sačuvati ono što ne poznajemo do kraja. Dakle, da li je stvarnost, da li je možemo promeniti ako ne poznajemo potpunosti? Pa, to je suštinska, da kažemo, psihologija svakog revolucionara ili svakog ko želi da bilo šta menja, jeste da želi da promeni nešto čime ne vlada, odnosno nad čim nije gospodara, to je stvarnost, to je svet, i na kraju, i koji ne poznaje do kraja. Ili, ono što je još gore, niko od njih neće reći ne poznajem ovaj svet, oni će reći ne, apsolutno sve znam i pošto sve znam o njemu, ja tačno znam što treba da se radi sa njim. Sad ovako ispada da sam ja neka osoba koja je protiv promjena, baš kontra, ja sam vrlo za promjene, ali u svakom smislu, ali vidim, ali uvek je zanimljivo naći i onima koji imaju najbolje želje i najbolje ideale, nađi to zrno koje će na kraju sve da pokvari, a kao što znamo, uvek se sve pokvari. U romanu Strah i njegov sluga, nekakav, to je pitanje da li uopšte možemo đavola smatrati fantastičnim junakom. Ako verujemo u Boga i u đavola, đavo nije element fantastike, ovo će Boga na tome da razmišlja, ja ne volim te spekulativne teme toliko, ali glavni osnov fantastike je nešto što ide iz folklorne fantastike, to je ta priča o vampiru. Pa ne samo to, u jednom času se pojavljuje onaj zvezda i mesec po kojima počinje narodna pesma od Diopi Jakšića i počinje među njima taj razgovor o đavolu koji dođe, došao je u grad da izigrava lažnu komisiju. Međutim, koliko je u stvari pitanje vampira ovde bitno? Na kraju vampiri postoje, oni iskopaju onog nesrećnog Savu Savanovića i koje već. I on je tu crven, nadut, pun krvi, tačno kako treba popisan. Ali to opet... nekad mi se učini da se ti igraš, koliko se igraš tim elementima stvarnosti, revolucije, se igraš i elementima fantastike. Konstruišeš ih, a onda dovedeš čitaoca u situaciju da se pita što je, čekaj pa ovo. U stvari nije bitno, jer uglavnom kad se pojave vampiri, oni ili su deo stvarnosti, s njima se boriš, ili mogu biti. I neko na čijoj si strani kao čitalac. Kod tebe vampiri na kraju postaju nešto što postoji, da, ali nije bitno, ili bar to je jedno od mogućih tumačenja. Pa u tom smislu vampiri su kao neki megafin, jel? Oni su razlog zašto đavo dolazi u Srbiju, jer je čuo da su se pojavili vampiri, znači mrtvi ustaju, to je jedan od znakova apokalipse, ako znači da ti ustaje sledeći vrlo će se praviti Krist, i đavolova vladavina na svetu će biti završena. Znači, on ima ozbiljan razlog je zašto dolazi u Srbiju da vidi da se to prvo stvarno dešava, a onda da to spreči, jer time će eventualno bi mogo da spreči i apokalipsu. E sad, naravno, on kad dođe u Srbiju počne se dešavaju mnogi druge stvari koje njega ometu u tom poslu. Na kraju, zaista svega toga nema ništa, odnosno nije apokalipsa, nije kraj sveta, đavo nastavlja svoj posao na ovome svetu. U tom smislu vampiri su, eto, da kažemo, narativna kvaka zbog koje đavo dolazi u Srbiju, vezano za taj stvarni istorijski događaj, prve prijave vampira u Evropi i uopšte u svetu.
A s druge strane, da, oni nisu bitni jer se ništa dalje sa njima ne dešava, jel? Osim što njihova pojava ne znači apokalipsu, eto. U nekom negativnom smislu, da, bitni su. Došao sam zbog njih, video sam da to nije bitno, ništa se neće desiti od onoga što se ja plašam da će se desiti i vraćam se nazad. Tako da oni jesu kao neka vrsta, eto, megafina, a s druge strane, i mislim da su oni onako interesantna slika Srbije u to doba. Cela ta priča u suštini je meni bila interesantna kad sam pisala kako to reakcija prvo Srba na vampire, onda reakcija Austrijanaca na vampire, pa onda reakcija cele Evrope na vampire, da su se, jel, svi predstavili da će to da nagrne preko Save i Dunava u Evropu i da napravi pomor po celoj Evropi, mislim, to su novine pisale i francuske i nemačke i tako dalje, što je meni bilo jako zanimljiva paralela sa, jel, našim tadašnjim ili sadašnjim stanjem, da uvijek nešto mračno, strašno, nepoznato dolazi sa Balkana i preti Evropi. Pa jeste, jer ti ovdje kažeš u Srbiji onoga doba, međutim, kojeg doba Srbiji? Jer onaj sa isturanom bradom koji nosi golog kolac, postoji ta slika, ja sam, pošto sam radila istorijski kontekst straha i njegovog sluge sa jednom rad, ukucala sam golog kolac, vampiri, 90. naravno prvi 20. Rešenje bile su slike Vojvode Šešelja sa stvarnim golgovim kolcem kako ide prema kući cveće. A da ne govorimo o babi Mirjani koja sedi u Dedejskom selu i neće da uputi komisiju do groba Save Savanovića, ili o okretnom omku iz Požarevca koji je tu skoro bio na Kosovu. U času kad je ovaj roman nastao je bio nesumnjivo i izrazito prožet elementima satire. Ali, veoma je specifična uloga biblijske priče. Time se do sad niko nije bavio, iako recimo rado rade naši studenti za master biblijalu, tom i tom delu, i stalno se mislim da nekome uvali Biblija u tvojim pričama ili u Evanđelju Požednoj, ti imaš anti-evanđelje. Gde je Evanđelje po Judi, pa još ta Juda je žena, pa taj Mesija je žena, pa to se sve dešava, svi su siti i napijeni, e sad bi trebalo da ožedne da bi bili ljudi. To je opet ova priča Viničenkova, to je to. Jer na neki način ta priča o svetu koji ima sve, a nije mu dobro, to je priča iz tvog Evanđelja po ženi. Pa nisam čitala Viničenka, ali da. Htela sam da kažem, a u vezi sa Biblijom, naravno da Evanđelje Požedno je rekao neka parafraza Evanđelja, ali da, zaista je u suštini na kraju ispada da je Evanđelje po Judi, odnosno Evanđelje po nekome ko izdaje Mesiju, i onda ostaje jedini, odnosno jedina koja će da priča o Mesiji, pošto su svi drugi izdati i svi drugi su ubijeni ili nestali. Strah ima strukturu koju obično se ne spominje, ali on ima sadašnju priču, odnosno priču koja se dešava u vreme kada đavo dolazi u Srbiju, koja je 1737, čini mi se. Onda ima drugu paralelnu vremensku osu gde Marija Augusta, turni taksis, tak se zove, priča šta se dešavalo u Srbiji 1738, a to se dešava u vreme Francuske revolucije, znači 1790 i neka. I ima treću priču, a to je đavolova priča o događajima u vreme Hrista, znači prvi vek nove ere u Judeji. I to sam maznula od Bulgakova, mislim šta da kažem. Ali ne samo to, znači on priča i o događajima u vreme Hrista, ali priča o događajima
tokom samog stvaranja sveta i stalno zamišlja apokalipsu, šta će se desiti na kraju sveta. Tako da, radnja romana traje 7 godina. Ali vreme koje roman pokriva je od početka do kraja sveta. Jeste. A u ti 7 dana u stvari nastaje... A u 7 dana nastaje svet, a 7 dana traje radnja romana. I u 7 dana nastaje roman, nastaje đavolova priča, njegov svet koji je, kaže, i apsolutna laž, samo on, sve sam u njegu njajic mislio. U izvesnom smislu ispade da je i strategija fantastične i realistične naracije kod tebe izlazi na isto, to je pitanje o priči. Nekakvu zapitanost nad prirodom, priče kao jedine istine i kao apsolutne laži. Jedine istine jer to je jedino što ostaje. Ovako ili onako uobličeno sa autoritetom istorije ili kao legende ili kao sećanje, priča ono što ostaje za čoveka, nekakav narativ i apsolutne laži jer čim nešto pređe u priču, ono mora biti. Da, to je jedna od glavnih tema, recimo, baš straha, gde su dva paralelna naratora koji pričaju u suštini o istim događajima. Ali, naravno, svako priča iz svoje vizure, iz onoga što je on zapamtio, iz onoga što je njemu bilo bitno, mislim na princezu i na đavola. I često se ljudi pitaju kad čitaju, pa da mu sad ko tu laže, jer laže đavo, što ima smisla, ili laže princeze, sad svako od njih ima svoje razloge za istinu i za laž, ali moj odgovor je laž u oboje. I to je, mislim, suština svake priče i suština naše potrebe kao ljudi da pričualizujemo svoj život. Mi svoj život i sve što se dešava zamišljamo i sećamo se kao priče. I to stvarno nije tako dogodilo, mislim, naravno neke stvari jesu tu postojale kao stvarni događaj, ali kako su mi te događaje povezali, to je priča. I u tom povezivanju tih događaja se gubi istina i nastaje laž. I ima jedan dijalog između regenta Srbije, Aleksandra Virtemberškog i đavola o tome, o umetnosti i istoriji. I otprilike poenta na kraju sada, šta oni pričaju manje više, ali poenta na kraju da je umetnost ništa nije manja laž nego što je istorija. Znači, istorija je apsolutno samo kao sa fusnotama laž, a književnost ili bilo koja druga umetnost je onako čista laž, bez fusnota. Pa i neka književnost. Istoričari, apsolutno smatraju se istoričari, kažu da su istina. I oni koji veruju istoričarima, da. Kažu da je istina. Dakle, vidiš li ti sebe kao nekoga ko je deo, recimo, eto, te savremene srpske fantastike? To je jedan, inače, vrlo vitalan nešto. Pa, kako da kažem, svakako su moje knjige imaju elemente fantastike u tom smislu, da. Ali nije na kraju bitno što ja mislim, bitno je što misle oni koji čitaju. Ako oni smatraju da je fantastika, onda je fantastika. Ako oni smatraju da nije fantastika, onda nije fantastika. Mislim, to je, kada napišete knjigu, na neki način ste izgubili. Eto, tačno. To je stvarno tačno, jer kad napišete knjigu, ona postaje vlasništvo koji je čitaju, da. I onda oni imaju razne ideje s kojima ja mogu da se slažem, naravno neki put mi prijatne iznenade kad prepoznaju nešto što sam vešto sakrila, oni to videli, neki put mi prijatne iznenade kad prepoznaju nešto što je uopšte meni nije palo na pamet, ali lepo izgleda, a i mi kad me neprijatne iznenade kad zaključuju neke stvari koje su suprotne od onoga što ja mislim, tako da. Ali dobro, sve je to vrlo, u suštini, jako interesantan taj feedback, taj razgovor, kakav god daje, jel, između čitaoca i onoga koje je napisao. I onda stvarno shvatite da, pošto sam ja, naravno, čitaoc drugih knjiga, a i neki put i svojih, kako se vratim, naravno, ne mrzim, ja čitam sve to
baš 500 strana, recimo, jo, pa se ne učitalo ponovo, ali tako, uzim malo, prelistam pa nešto kao, u, ko je ovdje pisao? I to je između ostalog, pa ću da kažem i razgovor pisca sa nekim svojim bivšim, sa nekim bivšim ja, koje je to nekada mislilo i ko zna šta je mislilo, meni sad to izgleda nešto dobro, nešto loše, kako kada. Ima još jedna, mislim, snažna veza između tvog pisanja i uopšte modernog načina pisanja i onoga što ja prepoznajem kao jednu bitnih odlika ove srpske fantastike novije, a to je ta izrazita referencijalnost. To je svet koji je delimično od sveta, a delimično od knjige. Deo tog sveta, kažeš, uzela sam od Bulgakova, pa od koga treba uzeti. Ja mislim da je Bulgakov postao deo sveta slovenske fantastike, da je Volan jednako egzistentan, kao da je stvarno u jednom času u Moskvi se pojavio sve zajedno sa onim jednim tamnim, jednim ludačkim okom i kao da si stvarno poslao Berlioza, ako ga je poslao pod onaj. To je, recimo, jedna, po nekom mom osjećanju, bitnih odlika. I to je jedan od razloga što ja volim ovu sadašnju srpsku fantastiku. To je taj njen vrlo aktivan odnos sa usmenim, sa pisanim, sa drugim piscima. Mislim, praktično je nemoguće čitati fantastiku. Šta čitaš ako ne pročitaš? Ja sam Lovecrafta relativno kasno čitala, morao sam ga čitati zato što što god uzmeš, vidim lepo šta je, e onda ajde sad uzmi i pročitaj, milo mi je što sam pročitala. Pred ostalom, ovde je gospodin Knežević koji mene prvo što me pitao je sam čitala Lovecrafta, ja mislim, kada smo razgovarali. Ali, koliko je ta referencijalnost? I koliko je ona sad... Misliš kao intertekstualnost? Pa kao intertekstualnost, kao dijalog, kao... Pa mislim da je... Apsolutno da je... Možda, možda smo mi malo u zabludi, zato što smo prošli kroz neku teoretsku priču postmoderne koja jako insistira na intertekstualnosti. I onda ispada da do postmoderne gotovo intertekstualnosti nije postalo. To uopšte, naravno, to uopšte nije tačno, da sam sad jako u analizi i tumačenju dat velikog značaja tome. To je uvijek postalo i uvijek će postati. Naravno, svaki pisac ima, ono što sam pričala, neki odnos prema svetu koji hoće da opiše ili da ga kritikuje ili da ga pohvali, ali apsolutno i svaki pisac ima odnos prema knjigama koje su napisane pre njega i s kojima ima isti takav odnos, hoće da ih pohvali, hoće da ih kritikuje. Znači, to je prosto odlika svake umetnosti, da se ona ne naslanja samo na ono što prikazuje, nego i na sistem, na metode, na načine kojima se to prikazuje. Pa znači, nije samo razgovor, ovo u ovom svetu sada ne valja, nego je često i razgovor, a u ovoj književnoj tehnici ovo ne valja, ili ova književna tehnika mi se sviđa i ja ću da iskoristim. Znači, postoji ta dupla strana forme, kad kažem formu mislim na dosta uzak, u uskom značenju forme, i sadržaje. Znači, isto se ponašamo, kad ja mislim, već i na pisice, i prema jednom i prema drugom. Znači, naš odnos je revolucionaran ili je patrijarhalan ili je ovakav ili onakav i prema svetu i prema onim drugima koji su taj svet opisivali pre nas ili u naše vreme. I u tom smislu da, intertekstualnost ili referencijalnost je bitna i uvek je postojala, uvek će postati. Sad kod nekoga je to izraženije i u nekim mojim knjigama je to izraženije, ali ne u smislu kritike, više u smislu šale tako. Ko je šta gde je prepoznao, recimo malo ljudi je prepoznalo da je u suštini početak straha, početak revizora. Eto, to je kao neki omaž recimo Gogolju. Ali to je element romana. Da, onda sledi omaž Ljeskovu. Dobro, da, dobro, ali hoću da kažem, to je apsolutno bitno i
kao što se, mislim, tu nema nikakve razlike između fantastične književnosti i realistične, sve to tako grubo podelim na fantastičnu i realističnu, da i jedne i druga imaju potrebu da se referišu na opus knjiga, ili ne moraju biti knjige, ja mogu biti filmovi ili šta znam, TV serije, koje stripovi koji su... Da vode dijalog. Tako je, da vode dijalog sa tehnikom, a ne samo sa sadržajem. Inače, najzabavnija je bila posledica pozivanja na Andrića. Tamo u jednom času uzima neko gusle kao podlanica i to su naravno one gusle iznad Rimi Ćuprije, kad onaj guslar, one gusle koje ne postoje, koje nemaju strune. Što guslar Crnogorac, međutim, lektor je to prepravio u gusle kao podlaktica, mene malo srce nije ubilo kad sam videla knjigu u kojoj je objavljeno gusle kao podlaktica. Što je najbolje, mislim, to niko nije ni primetio. Ne znam. Možda neko drugi ima nešto da pita. Ja ću da odgovorim na sve. Trenutno je manija u Beogradu da svi, Zoran Stefanović, da svi spremaju scenoslede svojih romana za Filmski centar Srbije za konkurs, za razvoj scene. Da li ćete to nikad uraditi? Ja sam tako nešto radila, ali ne za film, nego za TV seriju i to je trajalo i trajalo i ništa od toga nije bilo. Ali postoji neki word file. Nisam slala na konkurs. A samo bih poštovani profesor ti dodao jednu malenu fusnoticu. Postoji jedna grupa pisaca gde referencijalnost u srpskoj fantastici nije uzajamna igra, nego isti sistem vrednosti, ideologije, filozofije, antropologije, to je krug oko znaka za pitanje, gde su svi potpuno drugačiji. Međutim, vi pogledate, to je i parareligijski, i arhetipski, i identičan sistem u svojoj dubini. Pa jeste! E, zato su vas pitali za ove tri. Pa normalno da... Zovati pisa, jer su oni svaki od sebe van tog kruga. U tom nekom antropološkom i idejnom smislu su svoji svetovi. Jesu, oni su u osnovi, to je neka oni su, vrsta osnove da, toga sveta. Ne, razumem ja da to nije igra. Mislim, su svimi između dve monade u Atali, između su neki vrlozi koji se negde preklapaju, kao što vidimo u fantastičnoj biblioteci, koja je u suštini najreferentnije mesto u 20. veku da promišljamo svih fantastiku, ali se negde ne preklapaju, kao što vidimo. Ali je to fascinantno polje za proučavanje. Fascinantno polje ja proučavam, ali da znate, kuraž je treba mnogo. Kad god treba da govorim o nekom od fantastičara, čekam ko će da me okrpi posle zašto sam o tome govorila. To da znate, nema veze. Nije to samo obata zoki, nego kome god progovorite. Napišem da u tom budećem romanu da postoji hronotop. I mene novinarka, kritičarka, šta li je, proglasi za budalu koja uobražava da jedan fantastični roman, nešto što pripada trivialnoj književnosti, može imati hronotop. Kaže, nije to Crnjanski, a da ima hronotop. Ja se tri dana išla i čekala, Bože dragi, kud sam zašla. Prosto to je tako. Malo gde drugo možete da fasujete da vam nepoznata osoba napiše da ste nesretnica, budala, bednica, zato što vam se nešto sviđa. Ja sam zbog toga prestala recimo da googlujem svoje ime. Što bi ja googlovala pa se onda nervirala, pitala vamo Petkovića što ti radiš kad te napsuju, kaže ja ne čitam. E, pametan čovjek, ja sam tad prestala da čitam, ja uopšte ne googlujem svoje. To zahvaljujući nekom prikazu, mislim da su bile nemoguće priče, čovek koga nikad videla, nisam se rekla, crne su ti oči. Ona bednica, ona budala, ona nesrećnica. Onda se uplete Boban i kaže, nemoj tako, tu je profesorka, ko je profesorka? Onda ti... Ja kad sam to, ja kažem, ja kuće da... To ti je da te forum znaka sa biti.
To ja ne znam gde je bilo, ali uglavnom ja sam rekla, lepo, bata, ti, ja više... Ali vi grešite, to je rizično mesto na granici sveta, to je opasno. Vi grešite zato što se postavljate, vi treba da, vi ste gore, vi ste profesor, vi kažete šta je istina, mi pokušavamo da shvatimo. A ne da vi sada strepite šta će da kako, šta vas briga, šta će kod... Oma, šta će nešto me briga, ispade malte ne, pošle me prosti. Ili je plaćena, je li kaže ona potplaćena ili je glupa ili je nešto treće. Ajde, onda počnem ja zamišljam šta treće, kaže Marka. Ja bih, ako možemo da čujemo još nešto o romanu Johan 501, mi se čini mi ono nepravedno zanemaren i čitovački i kritički. Recimo, ako o malo čas pominjenoj referencijalnosti, u Strahu i njegov sluga su dosta vidljive i često mnogo s ljubavi posebne reference na Pinčun. Čini mi se da su u Johanu mnogo ređe ili manje vidljive ili vešti prikrivene, pa da li biste možda mogli nešto više o tome da kažete? Pa, u neku ruku Johans je antiteza u Strahu. Antiteze na više načine, jedna od velikih razlika je to što je on skoro pa ne referencijalan, u smislu književnosti neki drugi. To je bila moja svesna odluka da tako da napišem nešto u tom smislu potpuno drugačije od Straha. Nije se meni bio cilj da bude anti-Strah, ali da probam u suštini nešto sasvim drugačije. Jedna stvar je to da je on prilično nereferencijalan, mada naravno uvijek može da se nađe po nešto, a druga stvar je da je on mnogo, mnogo, mnogo teži za čitanje od Straha, jer između ostalog nema poglavlja i između ostalog zato što se vreme radnje u jednoj rečenici prebacuje. To su mi ljudi mnogo zamerali. Da, ja smatram da je Strah nepravedno loše prošao, znači neko nezapaženo, da bude precizno, nezapaženo prošao, ja smatram da je to moj najbolji roman i sigurna sam da jako malo ljudi deli to mišljenje, ali za mene taj roman bio nešto, čini mi se, najveći eksperiment i baš sam uživala smišljajući kako ću to da izvedem i bilo mi je veliko, što ne znači mi druge knjige nisu bile zadovoljstvo, ali mi je zadovoljstvo na taj način što je to baš bio veliki eksperiment. Ali to više neću da radim jer mnogo je teško. A Pinčara je... Pinčara nema, ja se bar ne sećam. Možda, ako vi znate da mi kažete gde bi mogo biti Pinčun u Johansu, možda ima, ali ja sad... Ne, recimo da je u Strahu ima, ali u Johansu, sad pokušam da se setim nečega s čime Johans je, recimo, ima nekakvu referenciju, ali sigurno da ima, ali kažem, niti mi je to bio cilj, niti sam mislila o tome, posebno kad sam pisala. A da, ja sam htjela još nešto, apropo sad ove priče, ja sam skoro pisala predgovor za jednu zbirku pripovedaka koja se zove Balkan Noir. To je, dvojice Grka su hteli da sastave priče Noir, znači krimi, iz nekoliko balkanskih zemalja i oni su to uspeli, ima Srbije, Hrvatske, Grčke, Turske, Rumunije, čini mi se Bugarske. I meni su tražili da pišem priču što ja više ne pišem priče i ne mogu ni da stignem romana kao još i priče. Ovo sam slučaj, ali pristala sam da napišem predgovor srpskoj, pošto iz svake zemlje su bila po tri pisa, za srpsku, kao kratki istorijat srpskog krimi romana, recimo. I moje mišljenje o odnosu zemlje, da ne kažem kulturtregera srpskih prema krimi romanu je isti kao i odnos prema fantastičnom romanu, a to je da se on smatra za niži žanr od takozvane visoke književnosti, nešto što
ne zavređuju otprilike uopšte njihovu bilo kakvu pažnju. I to je nešto što je bilo kad sam ja počela da pišem 90-ih i imam utisak da je to i dan danas takva situacija. I Ljilja je rekla jednu, ne samo jednu, nego mnogo, ali jednu stvar koja se meni mnogo svidela, a to je dobar žanrovski roman je, čak i loš žanrovski roman može da se čita, ali loš visokoliterni roman ne može da se čita uopšte. To je jedna od onih stvari koja ona pamti, koja ja kažem da, njoj ali onda je izuzetna dela. Mi svi mi volimo da čitamo, ajde kažemo, lakšu literaturu, ali to što mi to zovemo lakšom literaturom i što ona na neki način lakše za čitanje, to ne znači da je manje vredna. Kao što ako čitate Agatu Kristi, vi iz njenih romana, a mislim da većina ljudi iz njenih romana ima sliku Engleske u 40. ili 30. ili 50. godinama. I to bolju sliku Engleske nego iz romana, iz visokih, visokoknjižavnih romana pisanih u tom periodu. Dobro, okej, okay, njima to nije bio cilj, oni imaju neke druge, jel, vrednosti. Ali to ne znači da, to je dokaz da i ovo što se zove žanrska literatura ima svoju vrednost. Ja zaista verujem da za 100 godina neko kad bude čitao o ovom vremenu, bolje će ga razumeti i bolje će ga shvatiti iz žanrske književnosti nego iz takozvane ozbiljne književnosti. I ono što Englezi kažu, gleda u svoj pupak. Ozbiljna književnost ima sklonost da stalno gleda u svoj pupak i ništa dalje toga ne vidi. A žanrovska je mnogo otvorenija prema svetu. Zato mi se čini, možda i jeste, evo, lakše nam je da je stvarimo, da je čitamo, lakše da je razumemo. Što ne znači da je loša, kao što... A naravno, još manje znači da je ova dobra zato što je nezainteresovana za profane stvari. Sad smo izgledali žestoki stavljali se više nekoj što ne smije da kaže. Zavisi kome, znači u filološkom okruženju, to je možda i bila ta inercija gde realizam je stalno kaskao u Jugoslaviji, koja je u suštini bila djelomično i laž, da tako kažem. Fantastika nije imala zazora da to prepozna, a recimo ono što je Pavić sve vreme govorio, kritičari su kao prevareni muži poslednji saznaju, jer što je profesor Živković još ono nama rekao što je nama iz dramske umetnosti normalno žanr nije aksiološka kategorija. I pritom horor nije žanr, fantastika nije žanr. Naravno da nije, fantastika je vod, pre nego žanr. U 20. veku, da, naravno, u 20. veku, svim onim promjenama, najvećim promjenama gde smo mi istovremeno i u neolitu i u futurofantastici, u realnosti tehnologija se brzo menja i stigli smo do tle, naravno da će fantastika, ono što je viđeno, pre videti istinu, jezgru njeno, kroz zaštitne svoje istine, što rekao Baz Aldrin, nego realizam. E, tu je jedna čitava linija pala unutar srpske umetnosti i književnosti u promišljenju stvarnosti. Zato su neke stvari živahne, neke nisu. Zato smo svi začutali. Mada, činjenica i to, pisci fantastike i tu imaju jednu osobinu koju imaju i pesnice. Ako pitate pesnike, niko ne piše o pesnicima. I to vam najčešće kažu oni o kojima ste pisali i čitati. Kažeš, tako li ja pišem? Niko ne piše o pesnici, otprilike, ko si ti, pa šta ako ti pišeš? Uvijek postoji, znate, ja sam iskreno ubeđena da sam pojam žanrovski roman postoji čisto tehnička poštapalica, da on više suštinski ništa ne znači, kad je reč bilo o vrednosti. Da, to je ideološko plašenje, pa nešto je nešto, mislim, suštinu. A poezija se mnogo piše, čita i promišlja. Ne ovoga, odlična, ženost ovde cveta. I odlična poezija. Signalizam i slično, znači, tako da... I odlična poezija. Zavisi gde će, da. A, odlična poezija. Kao i odlične fantastike što imaju na sve mnogoće. Naravno, koliko se čita inače. Meni je utisak da je ovo zlatno doba stvaranje, da se mnogo čita i konzumira, jedino što to nemojte ponekad da tražite u ograničenim kulturnim rubrikama. I onaj ko misli da je život tamo i da je to refleksija stvarnosti, ta je onaj koji posle nisam znao. Da,
Ne, to apsolutno stoji. Mislim, kulturnih rubrika više i nema novinama. Mislim, to je gotovo. Ta priča je završena. Nema više ništa u novinama osim od toga ko je iz reality showa bio s kim. I saopštenja, jel, državna. To je sve što mi imamo sad u novinama. A kultura je jedna od prvih stvari koje su izletele iz sporta. Kultura je jedna od prvih stvari koje su izletele. Mislim, možda je moja kritika zasnovana na nedovoljno dobro poznavanje situacije, ali, ajde sad da kažemo da dođu neki marsovci prvi put ovde i da ih pitaju šta, kako vama izgleda u Srbiji odnos između nagrađivane književnosti, kao visoke književnosti i žanrova, mislim da bi se prebili videli situaciju kao što ja vidim, nažalost. Čini mi se da je to, da smo u međuvremenu, gde, u međufazi gde oni ljudi koji se bore za žanrovsku književnost još nisu do kraja uspeli da se izbore, ali ja verujem da hoće. Znate, u Srpskoj akademiji nauke nije ušao Mato Milošević. Čovjek koji je prvi veliki kulturni uspjeh, 46. na evropske scene doveo srpska pozorišta. Nikom nije palo na pamet da bi mogao da uči. Pričući mi da je u svojoj domeni pozorište, još uvijek vašarska delatnost, cena bio srpske kulture. Nešto tamo, nedostojno. Zato Josip Goz bio akademik, a ministri su nam bili glumci. Zato je Aleksandar Đaja, profesor stari, rekao ja sam bio protiv toga. Ivan Đaja rekao ja sam bio protiv toga da Aleksandar Karađorđević uđe u akademiju jer gospodin nije imao obrazovanja sa vojne škole, sad mi tražite da u akademiju uđe pravo. Ja mislim da su se lepo ispričali, nama je...